Nana, šta ti to radiš? Kačim zavese, menjam. Redna si ti. A? Ja navratio kod tebe, čujem od Gize, dolaze najtovo iz Nemačke. Švaba. Došao, ne došao, nek on fura svoje. Ja furam po svome. Znači, ne voleš ga? Ako ja budem volala njega, ja sam onda izgubila sebe. Nisam budala. Ne volim. Šta će ga voleti? Ne ga vole mama njegova. Šta je to? Koje je to pitanje? Pa samo pitam radi sebe. Mogla bi mene zavoleti. E, nemoj me za... Rano zajebala da ne bi još pala sverdavina kad čujem... Pa skinut ću ja tebe. E, Bože, ti sačuva da mi pritisa skače. Kus pošao? A pošao kod one švabice. Pa šta si svrto onda ovde? Pa da ti kažem da ti dolazi, da te ne iznenadi. Bliga me za njega, došao, ne došao. A i ne treba da dolazi. Čujem tu napor koji dovodi kao nekog i kolegu. Ne znam, ti odluči. A ne moraš ti to da brineš? Pa brinem se. Za komšinicu. Dobro, ajde, idi da posao, čekat će te ta tvoja Helza. Švabica. Nije meni do švabice, već je meni do tebe. Evo, kani me se, stvarno sad moram se ići. Ajde, skinut ću ja tebe. Doviđenja. Doviđenja.